A gde je taj bunar što vi spominjete? Bunar, to sad, bunar dva metra. Sadka, metar i po na metar i po. A gde je? E, kod Banderne. E, kod drugi znak. Tamo gde je vodava. Ajde, ako hoći dole, baš da otiš. I šta vi sad predlažete kao rešenje? Jedno od rešenja jeste da se vrati propust. Propust, da se iskopa i kanal. Drugo, opština obećala da će da sredi rečni tok. To je isto broj jedan, da neko da kažem. Da ova voda ne može da izađe iz korita. Nas plavi voda. Koja to reka neka ili bujica? Reka si normalno teče, ali sad je došla bujica. Rečni tok koji ne... To je ovde na mostu ova reka? Da, da. Kako zove to? Ne znam. A Cerovik, gde je Cerovik? Cerovik je sinoć isto plivo. Isto i oni su. Iza mosta? Od mosta ne. Otkud je avgut izgleda? E pa zvali su me, kažu ide u Cerovik da vidiš šta je. Tako je, će ide. U Suturene, u podrume, znači svima koji su pored reke, svuda je bio. Hajde, pri mene, ako idemo tamo da pogledamo. Hajde. Mada je svuda isto. I kod vas je isto kao što je ovde. A ova voda još nema gde da oteče. Ta voda tri meseca će da stoji tu. Da ima klima 2-3 ara 4, a tamo 10-15 ara po mesnom poplavnju. Ta voda tri meseca će da stoji tu.